Dobar dan, dobrodošli na redovnu konferenciju za novinare Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Evo, imamo nekoliko značajnih tema, ali pre nego što počnemo da se bavimo onim o čemu smo mislili danas da govorimo, svakako treba pomenuti nešto što je bilo uspešno u prethodnom periodu, a to je čitava aktivnost Unije sindikata, posebno Unije Zaječar, koja se borila sa jednim velikim problemom, a to je bila blokada računa 16 od 17 škola koliko ima u Zaječaru. Taj problem datira za neke škole već od pre godinu i po dana, dakle u zavisnosti od toga koliko je škola šta isplaćivala, škole su ulazile u blokadu. Nakon velike i dobre akcije koje su naše kolege sprovele u Zaječaru, protesta, niza razgovora sa odgovornima koji su pre svega u lokalnoj samoupravi, ali nažalost lokalna samouprava nije uspela samo da se izbori sa problemom. Zatim intervencije koje je imala sama Unija, neposredno posle emisije Prosveta ima reč, gde nam je gost bio Goran Manojlović iz Zaječara, mogu evo da kažem, da obavestim i o jednoj dobroj vesti, a to je da su sve škole iz blokade izašle i da konačno mogu da počnu da liče na škole i da imaju uplaćene sve materijalne obaveze koje naravno i treba da imaju. Tako da to je ta, da počnemo dobrom vešću, pa onda zatim da naravno vidimo šta ćemo dati. Što se tiče našeg prvog razloga zbog koga smo se ovde okupili, to svakako jeste skora godišnjica protesta, odnosno završetka velikog štrajka 24. aprila. Zatim ćemo razgovarati o preliminarnim listama upisa za srednje škole, o jednom sudskom sporu koji je dobijen u međuvremenu i šta sve želimo da poručimo novom ministru prosvete, pretpostavljamo da će uskoro znati ko će to biti, ali da krenemo nekim redom. Ono što jeste poznato javnosti, to je svakako sporazum o rešavanju spornih pitanja koji je, što se tiče Unije, potpisan 24. aprila prošle godine. Znamo da je taj sporazum potpisan zahvaljujući obema stranama, a posredstvom Agencije za mirno rešavanje sporova. S obzirom takođe na neispunjene delove tog sporazuma i na našu želju da na neki način pokušamo da se sporazumemo, mi smo još pre dva meseca uputili ponovo Agenciji za mirenje da bismo želeli da vidimo šta sada ministarstvo misli o sporazumu. Ništa, nikakav odgovor nismo dobili i onda smo umeđu vremenu, da ne bismo gubili vreme, a već vidimo da je ministarstvo nezainteresovano da se oglasi po tom pitanju, angažovali našu advokaticu koja je sada pored mene, dakle neću se ja baviti tim pravnim pitanjima, nemam potrebe, niti to znam. Pored mene je Biljana Mikićević, advokat Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije i tužba koja je spremna, dakle u vezi sa sporazumom o rešavanju spornih pitanja i mi ćemo sad nešto kratko čuti o tome. Biljana, izvoli. Hvala. Kao što je predsednik Unije rekla, potpisan je 24. aprila sporazum o rešavanju spornih pitanja, potpisan između reprezentativnih sindikata, odnosno 24. aprila 2015. godine. Tom sporazumu je pristupila Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, a isti je potpisan između četiri reprezentativna sindikata i Vlade Republike Srbije. Unija je nekako najistrajnija bila u štrajku, u zahtevima koje je kao štrajkaške zahteve odredila i potpisivanjem ovog sporazuma, bar je, odnosno pristupanju istom, bar je delovalo da se štrajk završio uspešno, da je puno toga dogovoreno i da to što je dogovoreno treba da se ispuni. Međutim, prošlo je dosta vremena od tada, gotovo godinu dana, samo je sporazum je u neznatnom delu ispunjen, a u pretežnom delu je ostao neispunjen. U jednoj takvoj situaciji poseglo se za pravnim sredstvom za koje Unija veruje da će dati rezultate,
ali naravno to će biti jedan postupak koji će trajati, u kojem će se izvoditi dokazi i u kome će sudovi doneti konačnu odluku. Pripremljena je tužba i u prvom momentu kada to Unija bude rekla, odnosno njeni predstavnici, bit će predata sudu tužba čiji je osnov ispunjenje sporazuma i u kojoj je jasno navedeno šta je sporazumom potpisano, na šta se Vlada Republike Srbije obavezala, šta je od toga ispunila i šta nije ispunila. Da je potpisan posebno kolektivni ugovor, što je predviđeno članom 1, to je u redu. Da obaveza da će isplatiti nagradu iz člana 32 posebnog kolektivnog ugovora svim zaposlenima, a to je novogodišnja nagrada, s obzirom da je to vreme i prošlo, nije isplaćena i već u tom delu sporazum nije ispunjen. I idući redom, član po član, nije ispunjeno ni da će se utvrditi predlog posebnog, gde se Vlada obavezala da će blagovremeno utvrditi predlog posebnog zakona kojim će urediti plate zaposlenih u javnom sektoru, a koji bi se primjenjivao od 1. januara 2016. Vlada nije ispunila ni svoje obećanje da će do 1. juna 2015. godine se sprovesti pregovori po visini i dinamici isplata određenih davanja koja su ovim sporazumom obećana i postoji i niz drugih obaveza što je detaljno u tužbi opisano, koje su preuzete, koje su potpisane od strane predstavnika koji su učestvovali u sporazumu, a koje nisu ispunjene. I ćemo se baviti u narednom periodu. Mi smo, evo, tužbu pripremili. Svakako, idemo dalje, pa ćemo vidjeti i obaveštavati javnost šta će se s tim desiti. Ono što je ovih dana aktualno, jeste svakako taj preliminarni upis u srednje škole, ali pre toga bih htjela da kažem da su se umeđu vremenu uvodili neki sudski sporovi koji su dobijeni, a imaju veze direktno ili indirektno sa onim što se dešavalo u prošlog leta, pa bih ja sada zamolila Zvonimira Jovića, člana predsjedništva Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, da nas uvede i u jednu i u drugu temu. Pa i što se tiče dobijenih sudskih sporova, ti sporovi se odnose na isplatu plate za vreme godišnjeg odmora zaposlenih. Naime, za vreme godišnjeg odmora plata se računa na, po novom zakonu o radu, kao prosečna zarada u poslednjih 12 meseci, gde prosvetni radnici, naravno, zbog poznatog smanjenja, imaju veći prosek. Međutim, nama su platu za vreme godišnjeg odmora računali kao prosečnu zaradu u poslednje 3 meseca. Na taj način prosvetni radnici su oštećeni od 2 do 6.000, zavisi koliko su bili angažovani, i mi smo pokušavali, kad smo uvideli taj problem, pokušavali sa Ministarstvom prosvete da nađemo rešenje, da se dogovorimo kako to da izvrše nadoknadu te umanjene zarade, međutim tamo nismo naišli na ozbiljnog sagovornika. Ono što smo uradili kao Unija, znači pokrenuli smo sudske sporove koje smo dobili. Sada, znači, dokazali smo da ta zarada nije zakonito obračunata, dokazali smo da su prosvetni radnici oštećeni, i sada imamo ponudu iz Ministarstva prosvete, doduše još nezvaničnu, da nađemo načina da to rešimo taj problem tako što će nam isplatiti te pare koje su nam nezakonito uzeli. Kroz drugi deo majske i drugi deo imunske plate, to je još uvek sve nezvanično. Mi čekamo ako to ne urade, mi ćemo onda pokrenuti masovne tužbe, a to će državu koštati između 17.000, pa najviše, zavisi od toga koliko bude ročište, tako da je to advokat najbolje znak, ja stvarno se u to ne bih ključno. Ono o čemu hoću da pričam, to je stručno, nije ključno. Znači, Ministarstvo prosvete je dalo preliminarnu listu upisa po srednjim školama. Pre toga su srednje škole dobile upitnike da se izjasne tome koje odeljenja žele da upišu, šta žele da upišu, koliko učenika žele da upišu i uglavnom su srednje stručne škole ponavljali upis u prošle godine, znači ista ta odeljenja. Međutim, na neki volšeban način sam zaista više ne znam po kom kriterijumu. Srednjim stručnim školama su oduzimanje odeljenja, smanjen broj odeljenja,
promenjeni su smerovi, pa se tako događalo da, recimo, smer koji nije mogao da se upiše godinama, trogodišnji smer, je ponovo vraćen, znači trogodišnji smer koji je bez problema upisivan, je uklonjen sa te liste i postavlja se pitanje šta će biti sa srednjim stručnim školama. Mi smo dobili mnogo tih predstavki od naših predsjednika sindikata, evo ja ću samo pročitati ovo iz Kraljeva. Znači, gimnaziju Kraljevo je dobilo odeljenje više u odnosu na prethodne godine, a smanjeno je po jedno odeljenje u ekonomskoj, trgovinskoj, medicinskoj i elektrosaobraćajnoj tehničkoj školi Nikola Tesla u odnosu na upis prethodne godine. Šumarskoj školi nije odobren profil arhitektonsko-građevinski tehničar. Ovo je vrlo interesantno, Univerzitetu u Kragujevcu, koji ima svoj obranak u Kraljevu, je baš na osnovu tog smera otvorio odsek za građevinu, međutim oni su taj smer ukinuli, iako taj smer se upisuje bez problema. Po Poljoprivrednoj hemijskoj školi je zamenjen profil tehnička zaštite životne sredine profilom pekar. Kako se upisuje pekar, to je vrlo teško, a tehnička zaštite životne sredine se upisivao bez problema. Ima tu još mnogo primjera po celoj Srbiji, znači nije samo Kraljevo, Beograd, Zrenjanin, Niš, dobili su iz cele Srbije primedbe i postavlja se zaista pitanje zašto je pravljen plan upisa, zašto su škole dostavljene plan upisa, kada je neko u ministarstvu odlučio da to može da bude toliki broj odeljenja i da su to ti profili. Htela bih samo da se nadovežem, evo pročitat ću nešto što je stizdalo umeđu vremenu, naravno to su samo neki primjeri toga šta se dešava po Srbiji, ali zašto smo ovo nazvali stručno nije ključno. Mi znamo inače da bi trebalo cijela zajednica da se uključi u to da se podrže srednje stručne škole, jer stalno govorimo o tome kako je zanat nešto gde postoji potreba, gde deca mogu da se zapošljavaju i tako dalje, ali niti društvo, a posebno ne ministarstvo prosvete, nije shvatilo kolika je njegova odgovornost. Naime, akcija stručno je ključno. Naše komšije Hrvati su vodili nekoliko godina upravo iz razloga da podrže srednje stručne škole i to su radili apsolutno na najvišem nivou koji se spuštao na dole, dakle od same vlade, ministarstva i sve do direktora, naravno roditelja i dece. Kod nas se, čini se, dešava obrnuta situacija. Evo samo nekoliko primjera koje smo dobili u međuvremenu. Dakle, Poljoprivredna škola iz Požege je tražila 6, dobila 4 odeljenja, bez ikakvih, naravno, objašnjenja. Zatim se ukidaju odeljenja ili, kako je Zvonko rekao, permutuju. Dakle, iako postoji veliko interesovanje za smer kulinar tehničar, planom upisa ukida se jedno odeljenje. Osim toga, po planu u koji naša škola poslala, tražili smo 30 kuvara, a odobrili su samo 15. To nam pišu iz Niša, ugostiteljsko-turistička škola, pa se postavlja u stvari i logično pitanje zašto onda škole daju planove, ako to u ministarstvu niko ne zna da proceni. Kako ministarstvo misli i šta će biti sa tolikim brojem ljudi koji su izgubili svoje mesto, kao što je recimo ovde su zaštitne životne sredine, a sad je pekar, dakle to su potpuno različite struke. Kako to misle, osim na opšte predmete, mi sada govorimo o stručnim školama, mislimo da će, već je nastao haos, a bit će verovatno potpuna histerija ako se neko ne urazumi u samom ministarstvu i pogleda zaista ono što su škole dale. Htela bih da navedem takođe jedan primer iz Niša, gde su, kaže, izgubili odeljenje koje ima siguran upis, a dobili odeljenje čiji upis je neizvestan. To je ETŠ Nikola Tesla iz Niša. Imamo, recimo, primer građevinske škole iz Beograda. Zanimljivo je da tu nisu odobrene odeljenja za koje građevinska škola već imala stipendije koje su obezbedile od svojih partnera. Naravno da je građevinska škola iz Beograda poslala ministarstvu detaljna objašnjenja koga i zašto stipendiraju partneri, ali to u ministarstvu prosto ili nema sluha ili to neko radi iz nekih drugih razloga. Mi ne sedimo u ministarstvu i naše je da opomenemo da je ovo vrlo loš način podele
onoga što će deca moći da upišu 1. septembra. Naravno, pratit ćemo i ovo, preliminarni je tek upis. Nadamo se da će, evo i ovim putem, apelujemo zaista na ministarstvo da počne da, hajde kažemo, sluša škole. To je ono što mi govorimo stalno, slušajte struku, slušajte oni koji u školama rade. Nemojte biti autistični toliko da negde izmešteni u nekom centru, možda centru moći, zaista, ili ćemo to staviti pod znake navoda, jednostavno radite ono što mislite da je dobro, a to u bazi nije dobro. Ja samo da dodam, znači, ministarstvo prosvete je do sada imalo običaj, ako srednja stručna škola da upiše neki profil, neko odeljenje, sledeće godine mu to odeljenje smanje i ukine. E sad, ako vi uzmete, recimo, to će ovaj primer tehničar zaštite životne sredine, četvorogodišnje odeljenje, koje se popunjavalo normalno, i zamenite profilom pekar. Vi ne upišete ove godine pekare, oni on taj profil skidaju, ali su skinuli i tehničara zaštite životne sredine, što znači praktično sledeće godine gubite dva odeljenja. Znači tu je problem o kome oni uopšte ne razmišljaju i tu je problem gde ne slušaju ono što ja sam rekla u praksi. Nikad ne slušaju praksu, to već znamo, ne samo, naravno, ne odnosi se na ovo aktualno ministarstvo tehničkom mandatu, nego i na prethodna. I svakako ćemo davati informacije u vezi sa tim nadalje. Ono čime ćemo se sada baviti jeste pitanje mobinga. Naime, javnosti je poznato i mi smo pre nekoliko meseci imali ovde primere mobinga direktora nad zaposlenima. Čak trojica naših kolega su bili gosti iz različitih delova Srbije, iz Kruševca, Valjeva, Beograda i mi pratimo naravno te sudske sporove koji su tek praktično započeli jer znamo kako to ide kod nas, ali je nekako opšte i uvreženo mišljenje da je vrlo teško dobiti tužbu za mobing, da direktor uglavnom likuje, izlazi kao pobednik iz te mukotrpne borbe koja se vodi mesecima, godinama i zaista smo želeli sada da kažemo da to možda više nije tako ili ajte da se nadamo da to od danas neće biti tako i da će mobing biti dokaziv, jer upravo advokatica je i ovim povodom sa nama, mi smo dobili pravosnažno jednu tužbu u kojoj je direktor bio optužen za mobing nad zaposlenim u školi i ta tužba je evo u rukama Biljane Mikićević. Biljane, izvoli. Čujem i znam da si mi rekla da je ta tužba presuda na 26 strana, toliko o tome da nema mobinga. Evo, sada, hvala. Ja odmah koristim priliku da kažem da u ovom pozitivno ishodovanom sporu nisam kao punomoćnik tužioca učestvovala samo ja, već je učestvovao, odnosno on je i napisao tužbu, moj kolega Pantović Zoran iz Kraljeva i ovom prilikom mu se zahvaljujem na kvalitetnoj, dobroj saradnji koja je rezultirala i dobrom presudom. Tužba je podneta 12. decembra 2013. godine i u nekom momentu kada im se učinilo da nisu više sigurni da li stvari na sudu idu dobro, da li će se dobro završiti ovaj spor koji je jako iscrpljujući i težak i neizvestan, obratio mi se sindikat obrazovanja Kraljevo da se ja uključim i da nastavim borbu zajedno sa advokatom Zoranom Pantovićem, koji je već zastupao tužioca Gojka Dedovića. Gojko Dedović je zaposlen u Šumarskoj školi u Kraljevu, to je srednja škola, i kao profesor filozofije. 2009. godine on je ukazao direktoru da je primetio da u školi postoje koruptivne radnje i jasno naveo da je video učenike koji spremaju novac, koji žele da daju profesorima koji ocene popravljaju za novac. Zbog toga direktor ga je saslušao i sve je delovalo da će biti u redu. Obećao i da će preduzeti mere i naravno izvršiti provere da li tu ima kakve istine. Međutim, od tada kreće loše ponašanje direktora prema ovom zaposlenom, šikanozno, zatim premešta ga da ne radi samo u nastavi, već i u biblioteci, ne da drugim zaposlenima da sa njim komuniciraju. Ko sa njim komunicira mora da direktoru referiše zašto je
zašto se druži sa Dedovićem, o čemu sa njim priča i slično. Dedović je posle dve godine, kada je primetio da direktor u stvari ne želi da proveri da li takvih pojava ima u školi, koje naravno štete u ugledu škole, Dedović je pozvao prosvetnu inspekciju, odnosno uputio zahtev, ali ni od toga nije bilo ništa, a ponašanje direktora je bilo sve gore. Dedović zbog toga odnosno sve češće je bolestan, najprije ima određenih srčanih problema, zbog visokog krvnog pritiska gubi vid na levom oku, operiše se u Beogradu, ali za sve to vreme ponašanje direktora i određenih zaposlenih koji su, da tako kažem, bliski direktoru, ne prestaje. Zbog toga u jednom momentu, kada već osjeća da ne može više to da trpi, izdrži, jer od veselog, prijatnog čoveka postaje čovek koji se povlači u sebe, koji je nesiguran, koji je sve češće bolestan i podnosi tužbu sudu. Ja moram da kažem da ta prva tužba, tačno je, bila je odbačena kao neblagovremena, što je direktoru samo dalo krila da još više likuje, pa je tu tužbu i zadovoljstvo što ista je odbačena, čitao pred celim kolektivom na nastavničkom veću i Vojka Dedovića izložio jednoj poruzi i smejavanju. Međutim, podnete je opet tužba, ovaj put taj rok koji je jako bitan da se tužba podnese u roku od 6 meseci od kada je bila poslednja radnja mobinga, je ispravno ispoštovan i zbog toga je po toj tužbi postupano, suđeno i na kraju presuđeno u korist Vojka Dedovića, ne baš po svim tačkama, ali u pretežnom delu, otprilike 2/3 tužbenog zahteva je usvojeno. Kao mober je u suštini i po imenu i prezimenu naveden tuženi Zoran Nikolić iz Kraljeva, direktor te škole. I što je utvrđeno da je zlostavljao na radu zaposlenog Gojka Dedovića, obavezana je i škola i direktor da nadoknade štetu u visini od 150.000 dinara koju je Gojko Dedović dobio na ime pretrpljenog nepovrede časti i ugleda. Zatim naloženo je da tužena škola je u obavezi da presudu objavi u dnevnom listu Politika o trošku, znači tužene škole, i određen iznos troškova postupka dosuđen je tužiocu Gojku Dedoviću koji je on imao povodom angažovanja punomoćnika. Na strani 17 ove presude, a ukupno ima 26 strana, pročitaću samo jedan pasus koji jasno govori šta to nikome ne sme da dira. Jedno od osnovnih ljudskih prava proklamovanih Ustavom Republike Srbije, i to odredbom člana 23 stav 1, je ljudsko dostojanstvo koje je neprikosnoveno i svi su dužni da ga poštuju i štite. A svako kome je navedeno ljudsko pravo povređeno ili uskraćeno, ima pravo na sudsku zaštitu, kao i pravo na uklanjanje posledica koje su povredom nastale, shodno članu 22 stav 1 Ustava. Upravo ovaj dosuđen novčani iznos Gojku Dedoviću treba da posluži da se on oseti bolje, da on tim materijalnim sredstvima može sebi da pruži neku ugodnost koja će mu posledice ovog zlostavljanja na radu ublažiti. Naravno, nakon donošenja ove presude, ako je potvrđena presudom Apelacionog suda u Kragujevcu 25. februara 2016. godine i samim tim takva kakva je doneta postala u potpunosti pravnosnažna, Gojko Dedović više nije izložen tom mobingu, bar koliko ja znam, a ne bi ni smeo da bude, i samo što postoji jedna stvar koja sada bode oči, da se tako izrazim, a to je da je mober, nije više direktor, ali je pomoćnik direktora. U narednom periodu o tome će biti obaveštene nadležne institucije, da se tim povodom oglase. Za početak bit će podnet zapravo zahtev direktoru škole da preduzme mere prema i da ne drži kao pomoćnika direktora lice koje je oglašeno kao zlostavljač i da naravno, jer to bi trebalo pomoćnik direktora da bude lice koje ima
određene ljudske kvalitete, sposobnosti, profesionalni ugled, a mislim da je ovom presudom u potpunosti diskreditovan ugled lica koje je vršilo zlostavljanje na radu. Samo sam htjela da te pitam, evo za javnost, a i za nas ovde, naše novinare, drage koji su došli, zanima me koliko je prošlo vremena od kad je podneta prva tužba, pa makar da uzmemo i tu koja nije uzeta u razmatranje, do ove pravosnažnosti. Koliko vremena je prošlo? Prva tužba je takođe podneta u 2013. godini, u septembru mesecu. Vrlo brzo je odbačena zbog neblagovremenosti. Druga tužba, to nisam, sad nije da nešto želim time reći, ali to nisam ja podnela. I drugu tužbu, ja sam se samo uključila u jednom momentu, nakon prvog ročišta, da, tačno, već od drugog ročišta sam se uključila po pozivu i po želji da me angažuju. Druga tužba je podneta, kao što sam rekao, 12. decembra 2013. godine, pa nije prošlo mnogo, nekad 3-4 meseca. Odlično je to što nisu bili obezhrabreni odbacivanjem prve tužbe, ali ona nije cenjena suštinski, ona je odbačena iz tih nekih formalnih razloga zbog nepoštovanja roka za podnošenje. Znači, praktično 2,5 godine. Od samog početka mobinga je prošlo oko 4 godine. Da, ali od toga kad... A do presude dok smo stigli. Do presude. Pa znači cela 2014. 15. deo 16. Pa nešto više od 2 godine. Presuđeno je nakon samo godinu i 3-4 meseca. Dobro, što opet... Prvostepeno. Može da bude stimulan za sve one koji nisu sigurni, ne znaju, smatraju ili govore da je to nemoguće. Evo, mi smo apsolutno i sa velikom namerom upravo želeli da vam predstavimo dobijenje i to pravosnažno dobijenje ove presude, tako da ljudi koji su mobingovani treba da se odvaže i nekako uđu u tu borbu koja, želim da mislim, postaje izvesna za onoga ko želi da dokaže svoje pravo. Ono koje mislim da kod opošte samo bih ovo dodala, što je važno kod mobinga, iako je to verovatno stresno za žrtvu mobera, u svakom slučaju je jako bitno da se svaka ta radnja, dešavanje, ponašanje za koje onaj ko je povređen i izložen mobingu smatra da je to mobing, pribeleži po datumu vezano za okolnosti u kojima se ta radnja desila, pa i nije poželjno i u koje vreme u toku dana se to desilo, da ima svedoka, ako može da ih ima, jer moberi su lukavi i promišljeni, oni mobbing najpre vrše kad niko ne vidi, niko ne čuje, niko ne zna, ali u toj svojoj želji da nekog ugroze, ponize, zastraše, oni malo i zaborave, pa se ponekad naravno i desi da ima svedoka. Vojko Dedović je imao puno svedoka za sve ovo što je dokazivao na sudu i drago mi je da mu je sud poverovao i da mu je pružio pravnu zaštitu. Ali napominjem da ne može se na sud ići i u sudski postupak ulaziti ako te radnje nisu pribeležene, kada su se desile, šta je to, koji je njihov opis i sadržina. Zbog toga svaki zaposleni koji smatra da je žrtva mobinga bilo od strane nadređenog, bilo od strane kolege, mora da to beleži da bi mogao da pred sudom prezentira jasne činjenice i kada su se iste desile. Da se dokaže u stvari tužbe. Hvala Biljana. I konačno sve ovo vreme, uvek kada je predizborna kampanja, mi provodimo u tome da čekamo novog ministra i pomoćnike ili koga već. Pretpostavljamo da i ovog puta će naći neko novo lice. Mi naravno ne znamo ko će to biti. Želeli smo da bude neko ko poznaje situaciju u predškolskom, osnovnom, srednjem obrazovanju, zaista bismo to želeli, da konačno imamo osobu koja će nekako sveopšte sagledati situaciju u kojoj se obrazovanje nalazi, a ona je daleko od sjajne, čak je daleko i od dobre. Svakoga dana je ugroženo obrazovanje na razne načine, sve više i više. I čekajući novog ministra, mi smo upravo za javnost i pripremili jedan dokument koji smo nazvali Proglas Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije u 20 tačaka za koje bismo želeli da novi ministar to pogleda.
pre svega i osnovno treba odgovoriti na pitanje kuda ide srpsko obrazovanje i šta mi sa njim mislimo da postignemo. Da li želimo da postignemo velike čuvaonice dece u šta se izgleda sve više pretvaramo ili zaista želimo da zadržimo taj vaspitni i obrazovni karakter, a ako želimo da zadržimo vaspitni i obrazovni, onda definitivno moramo početi od promene zakona, pa onda ići u sve druge segmente, jer ovako, gde god i šta god pokušate, nekako su vam ruke vezane. Imamo taj tekst, on će biti naravno i na našem sajtu, tako da možete pogledati šta mi predlažemo novom ministru i ministarki, to da ne bude rodno neravnopravno, u svakom slučaju, kažem, očekujemo nekoga ko će poslušati. Hvala najljepše, evo toliko smo imali mi, imamo neka pitanja. Dobro, evo ja bih samo pitala u vezi sa ovom pripremljenom tužbom, dakle šta znači pripremljena, odnosno kada ćete i da li ćete tužbu podneti i protiv koga konkretno, s obzirom da se dobro sećam na sporazumu je potpis za Kori Udovički i ministra Verbića. Da, jeste. A nama je, u stvari, kad smo što je razgovarali o sporazumu, rečeno da je situacija vrlo jasna. Kori Udovički i Verbić jesu potpisali sporazum, ali oni su to uradili zato što ih je vlada je ovlastila da to urade i ta tužba apsolutno na jednoj strani ima nas, a na drugoj ima vladu Republike Srbije koja se obavezala i dva svoja predstavnika ovlastila da to potpišu. Što se tiče trenutka, rekoh ja da mi već dva meseca čekamo da nas pozove Agencija za mirno rešavanje sporova kojoj su se sindikati obratili, ali da nismo dobili povratnu informaciju, odnosno, ajde kažemo, dobili smo da ministarstvo prosvete ništa nije odgovorilo, pa zato smatramo da ova tužba će biti podneta ovog danas, pošto nemamo nikakvog razloga da čekamo i da pokušavamo da se pomirimo sa nekim koji dva meseca nama ne može da da ni jednostavan odgovor, da li želi da uđe u neki pokušaj je nekog novog, ne mogu kaže novog sporazuma, nego nečega da vidimo da se taj sporazum radi. Dobro, izvinite, ova vlada, mislim, ne samo što je tehnička, nego prosto, verovatno ćemo posle 24. imati novu vladu. Sa kim ćete vi sad, kako da kažem, mislim, vi tužite nekoga ko prosto u tom trenutku, ili tako, dok to dođe na red, neće biti ovaj, ta, neće biti ta vlada, da gde se. Pa kako ja... Biće neka. Evo, to i kod mi će pitanje za vlada je telo koje postoji, bez obzira što se članovi vlade menjaju, ne tuži se niko po imenice, ali se zaista tuži organ vlada Republike Srbije. Te promene ne mogu uticati ni na koji način da će to nešto bitno da promeni ako se promeni sastav vlade. Kao što ste rekli, ministarka Kori Udovički i ministar Srđan Verbić mogu da budu u ovom predmetu, ukoliko sud proceni da je to potrebno, a u tužbi je predloženo saslušanje u svojstvu svedoka. Prema tome, oni neće biti tuženi, ni slučajno po imenu i prezimenu, niti ministarstva čiji su oni ministri, već će biti tužena vlada Republike Srbije, jer ovaj sporazum koji ima tako dve i po strane, koji ima desetak članova, u svakom članu imate ne početak je, vlada se obavezuje, vlada se obavezuje. Dakle, drugim rečima, ako vi u nekom trenutku dobijete spor na sudu, onaj ko se u tom trenutku bude zatekao vladi, mora da ispuni ono što mora da ispuni ono što se tužbenim zahtevom tražilo i u onom delu u kome su tužbeni zahtev bude usvojio, eto da se nadamo pozitivnom ishodu. Pošto je sporazum dvostrano obavezujući, pošto je sporazum potpisan, pošto je sporazum donet kao ozbiljan jedan akt, onda i sve obaveze koje iz njega proističu, potpisnici sporazuma, odnosno u čije ime je on potpisan, a potpisan je od strane reprezentativnih sindikata i vlade Republike Srbije, dužni su da se pridržavaju onoga što su preuzeli i potpisali. To su već, da kažem, obaveze gde se primenjuje u pravila i zakona o obligacionim odnosima, kakav ovo značaj ima, on je praktično imperativan za potpisnike, a njegovo neispunjenje onome ko prema kome nije ispunjeno daje za pravo da ono što je dobrovoljno ispunjeno traži u zakonitom sudskom postupku.